ono što znam reći, magistru Nebojši Vasiljeviću iz Ministarstva spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija, ja moram da izrazim lično nezadovoljstvo time što, bez obzira na višestruke pozive iz Ministarstva prosvete i nauke, nam nije došao nikom. Pa, evo, imamo ipak jednog predstavnika države i ja ću zamoliti kolegu magistra Nebojšu Vasiljevića, koji nikada ne propušta ove skupove, ja mu se na tome zahvaljujem, da ga i ovog puta čujemo i čujemo šta država kaže iz pozicije sa koje otvorimo.